Možete li mi objasniti po pitanju konzumiranja alkohola? Danas slušam predavanje jednog predavača kojeg pratim gdje kaže da se smije u organizam unijeti količina od koje se čovjek ne može napiti 0,1, 0,2 i tako dalje. Pitanje alkohola treba ispravno razumjeti. Muslimanima je alkohol zabranjen. Muslimanima je alkohol zabranjen i jedna kapljica ako se alkohol sam konzumira. Znači čovjek kada bi uzeo samo kapljicu alkohola čisto i popio, počinjuje haram. Pa je veoma bitno kad se ljudima govori o alkoholu da se kaže alkohol kao alkohol je zabranjen, pa makar to bila kapljica. Ali radi se o drugom pitanju, ako bi mi kapljicu uzeli i kapnuli na 100 litara vodi, da li ti 100 litara vode više ne možemo piti zato što ima kapljica alkohola? E tada dolazi do izražaja ovo pravilo, alkohol nam je zabranjen onda kada opija. Tako da ako se u neki slatkiš, u neku hranu ili u neku tečnost, neko drugi, ne mi muslimani, jer nama muslimanima je alkohol zabranjen i mi ga ne možemo stavljati ni u šta. Ali ako je to neko drugi uradio, onda ostajemo na pravilu opojnosti. Ako ta voda ne opija, nije zabranjena. Ako taj keks ili neki slatkiš ili neko piće ne opija, a u sebi ima mali procenat alkohola, da li je to 0,1, 0,2 od 100, onda inšala takva tečnost i takav proizvod je dozvoljen, jer se izgubilo svojstvo opojnosti, a alkohol sam kao alkohol, kapljica je haram. Kapljica sama je haram, nama muslimanima je haram stavljati alkohol u proizvode, ali ako neko drugi to stavi, onda gledamo granicu opojnosti. Nadam se inšallah da je ovo pitanje sada jasno.